Dobrodošli u naš novi video. U ovom videu sada upravo gledate kako vučem jedno dobro stablo koje je neko ocekao, pošto je bilo puno puzavica. I onda su ljudi prošli okolo i posekli sve to kao da nema puzavica nigdje. Sad ću da izvučem jer želim da napravim onaj kao most i želim da spustim tu gredu odmah pored one pećinice što smo našli u prošlom videu. Ali prvo želim da ogolim ovu koru sa drveta, zato što se crv zavuče unutra i onda drvo počne da truli. I brže mnogo truli ako nije oguljeno. Znači, ako želite nešto da radite u prirodi na ovakav način, obavezno oljuštite koru i onda to koristite kao ili stup za nešto ili već šta god da ste rešili. Evo ja ću polako sada to, malo po malo da krenem i to mora da se odradi. U ovoj epizodi ću samo ovo uraditi, jer imam posle još nekih ideja šta drugo da uradim. Našao sam još par ovakvih, samo manjih stabala koje je neko ocekao. Tako da, kad se ovom završim, vidjet ćemo šta ćemo posle. Naravno, malo ću ovo ubrzati, ali baš nije interesantno da me gledate kako gulim koru sa drveta, šta da vam kažem. Ali vidite, proces nije toliko težak, dok nema psa da je maltene glavu na odrubinu. Vidite kako je to neko ocekao, nekom je nešto smetalo. Možda ste samo htjeli da cekli, da ukradu, da odnesu sebi za zimu, ko će ga znati. Pa smo se mi pojavili i polupali im lončići, što bi rekao. Moram reći da je ovo drvo jako teško. Ova vrba je stvarno dobra. Jer bagrem u stvari, izvinite, nije vrba. Baš je teško. I veliko. Evo sad pokušavam, hoću da je stavim između dva drveta da je spustim dole. Jer u cilju mi je da ovo drveće što gore stoji drži godnu stranu i da je pripustim, a donja da ide pored vode, pored samog potoka. Da ne bude u vodi, naravno da ne bi trulilo. I onda, naravno da priključim sve ostalo. Želim da vas pozovem, ako možete da nas zapratite, nama puno znači, a za vas je besplatno. Puno nam znači stvarno da ovaj naš kanal poraste što god može više. Bar na jednom 100.000 pratilaca, pa onda idemo na 1.000.000. A prvo ajmo da odradimo ove neke normalne brojeve. Bilo bi dobro da se probudim ujutro i da imam 1.000.000 pratilaca, ali svi znamo da je mnogo teško nekad zaustaviti video ili samo pritisnuti pratno, lajko, nije mi važno. Tako, ako vam nije teško, pritisnite like, share, podelite ovo s nekim koga bi možda interesovao. Hvala vam na pažnju, pa da nastavimo s ovim videom. Evo vidite li koliko je to drvo. Ja ću sada dobro ovdje da se namučim, jer je baš teško, a teren je nemoguć, to da vam odmah kažem. Ne morate ne moram ni da vam pričam, vidite i sami da je već sve nizbrdo i naopako. A drvo kao drvo, neće ništa lako, uvijek se moram dobro namučiti šta god radim. Pa evo, sad ćemo da probamo. Vidite, između ove dve hoću da stavim, između ovoga krivog što ide ovako, od sredine prema desnom gornjem prstu. Ne znam, Boga mi, da li ću moći. Gledajte, bit će dobre muke. A da vam kažem, i kratak sam, nikako da doguram. Pa evo polako. Sad ću. Ali pazi kad sam došao u momena da mu ne mogu više ništa. Evo, ja ga guram, a on neće, levo ni desno. Teško, već počeo da vučem izbrga. A ono veliko, ne mogu da ga podignem normalno, a da ne počne da pada dole. Baš je bilo komplikovano. Pokušao sam nešto sa nekim kanapom, s onim kanapom što ste vidjeli
ali brat me ne može. Jednostavno mu ne mogu ništa. Zapelo, evo, čim ga malo podignem, počne mi beži. Jednostavno nemam snage, nisam dovoljno veliki i jak da bi to odradio. Ali ne odustajem, naravno, evo vidite i sami, nema stajanja. Rešio sam da popustim i da ga spustim dole, pa da vidim mogu li šta odozdo da uradim. Pa, sad moram ući u potok naravno, pa iz potoka da probam ponovo. Ajmo opet da budemo mokri. Čitava poenta je da napravim ovaj kao mostic i stepenice se mogu gore popeti kasnije, ako budem uspeo naravno, da se više ne klasim, da pećnica bude solidna i suva. I ja da budem suva, evo pogledajte, ja sam uvek u vodi. Jeste leto, jeste super, ali ako dođe zima, šta onda? Želite li vi da budete mokri zima? Meni ne pada na pamet. Jedino kad baš mora. Ali vidite i ovo. Ovo je toliko teško da ja vama ne mogu objasniti. Još sad glavi između onog drveća gore, pa nikako. Ali baš ono, muka je bila, momak. Rešio sam ovo stablo da nabacim na ovaj kamen odmah pored, ali jednostavno neću, zaglavilo, brate, predugačko. Pa, da vam kažem, nije bilo interesantno uopšte. Evo, našao sam ovdje jedno mesto kao da možda može tu, neću, jednostavno neću da stane na to mesto kada gubijem. Jedino što me vadi ova prelepa priroda i ova hladna voda što me hladi, jer ovo je užas bio. Ali idemo. Ja dižem kako god mogu i pokušam da guram, vidite, neću, gore zaglavilo između onog drveća, pa vidjet ćemo šta ćemo sada. Idemo dalje. I naravno, moram ga presjeći, ne vredi. Jednostavno ne vredi. Jer stvarno je predugačko i glavi i ne mogu mu ništa. Tako da, rešim da ga presečem, pa ćemo da vidimo šta ćemo kasnije. Mada sam stvarno želeo da ga ostavim čitavo, jer bilo mi je žao i to da presečem, jer da vam kažem, jako je teško naći ovako dobro veliko solidno drvo. Sreća pa imam ovu dobru sestru, pa ona pomaže. Ali evo, još malo, to je to. E sad, naravno, moram ovo sve da izvučem ponovo, kada probam ponovo da vratim kako sam original hteo da ispustim dole. Pre ovog drveta što je nakrivo u ovom, sa desnom donjom trošku ekranu. Ba, stvarno da vam kažem, teško je, baš teško. Moram da siđem dole pa da izguram nekako. Evo vidite, ovdje se stoji malo na litici, samo da je zvučem, da mogu nešto da uglavim. Sad ćete da vidite i ovu silu priliku. Evo, još malo, evo pogledajte kako mi sad zezam. Stoji na drvetu, a treba, bravo, sad je sišlo gdje je trebalo, to je bio čitav plan. Evo vidite koliko je sada bliže ovoj pećini. Pećinice, mala je pećina. I sad treba da je podignem na granu, na kamen na koji sam želeo da bude van vode. Malo će da prska naravno, ali bolje je da malo prska nego da bude uvijek u vodi direktno, jer se vremenom istrovi. Evo pogledajte, mala lepota živa. I da vam kažem, koliko sam se namučio, za danas je to bilo dovoljno što se mene tiče ovog drveta. Ali imamo mi još tu sad radimo. Evo pogledajte iz ovog ugla. Sad sam na to mislio da nakačim stepenice kao most na ovu drugu stranu i da napravim stepenice se mogu gore popeti. Da ne moram da se pentram po strmini. Kao što sam vam rekao, već sam završio za danas što se toga tiče.
ali sad ćemo mi da napravimo neku dobru klopu. Za mene i za moju špicu. Moja špica voli da jede. Hvala Bogu, volim i ja. Pa evo, polako, cepam. Našao sam na jednom mjestu ovih daščica 1000, tako da njih ću koristiti za drva i za potpalo i za sve. Suva su, brzo će i fino lepo goreti. Žar kao žar mi nije toliko bitan, ali da vam kažem, bitno mi je vatra. Ali da mi napravimo onu našu baklicu, kao što ste već vidjeli od ranije. Jer ovo će pomoći da, kad sa onim kremenom zapalim vatru, da vatru uhvati za ovo i onda da ovo drvce se upali i onda idemo sve zajedno. Ali moram polako. Mora se baš ovo odmereno. Što se tiče vatre, uvek morate biti strpljivi, jer nema ništa na brzinu. Jednostavno ne može, sa kremenom se ne može na brzinu. Mora se polako. Ređam jednu po jednu, vidite prvu sam već sredio, sad ćemo još jednu. Mislim da mi neće trebati više od 2, zato što je suvo drvo i odmah će planuti. Sve je suvo, tako da bitno je samo kad krene da imam šta da se uhvati. Evo pogledajte kako to fino izgleda. Sad ćemo malo piljevine da napravimo, da možemo fino žar da nabacamo. Ako možete da vidite dobro, baš je nekako svetlo sve. Pokupit ću svu piljevinu kako sam fino napravio i odatle krećem. Malo piljevine, onda tanka drvca i onda deblja, bakljica naravno i onda sve deblje i deblja i imamo vatru. Mnogo lakše reći nego uraditi, znam. Ali da vam kažem, koliko puta ovo, u više puta ovo, da se vratimo, koliko god ovo u više puta uradite, uvek je lakše i brže. Tako da vam kažem, što god možete više ovo imate u praksi da radite, ako imate vremena, ako želite da probate neki život u prirodi ili nemate upaljača, imate kremen, treba će vam to znanje. Jako je bitno. Ajmo sada. Varnica je bitna. Dobra varnica. Sad će se polako. Evo ga. Evo već počinje da se dimi, vidite kako hvata ona piljevina. To je dobar znak. Ali još nije gotovo. Treba to da fino krene. Ali već se dimi, ali ja da vam kažem, ne želim da stanem, evo ga. To je to, krenulo. Krenulo je. Sad sam onaj žar prebacio unutra. Žao mi je što je ovaj kamen ispred, a tu sam napravio da mi za vatru bude ograđeno, da mi ne leti nigde ni žar, ni vatra. Evo vidite kako se polako dimi, vidite kako male grančice ove stavljene, ove daščice koje sam presekao, sad će to da krene. Evo, sve bolje i bolje. Bitno je da vidite dobru vatru i bitno je da imate dosta suvih drva da možete da hranite tu vatru. Evo vidite kako to fino izgleda. Ovo što sad radim baš nije pametno. Pazite, nemojte to raditi, jer ja sam zapeo, mogao sam prst da odsečem 100 puta i jako je bitno da se pazi za povrede. Ova mačeta je toliko oštra da se malko ne može brijati s njom. Ja se bukvalno uvek je naoštrim pre nego što krenem negdje u prirodu. I baš je kao žilet oštra. Evo došla moja špica da se malo pomazi, da je dam poljubac i da ona vidi šta ja radim i kako će klopu. Pite. Nema kod nje, neće propustiti ni jedan obrok. A ja šta radim? Pravim chopsticks ponovo, zato što sam ih naravno one stare bacio, pa moram ponovo nove da pravim. Ali vidite koliko mi sad brže ide nego ranije. Ranije maltene 15 minuta izgubim da napravim štapiće da jedem. A sada mnogo brže. Nisu savršeni, ne trebaju da budu. Možda i zato i bacim, zato što nisu savršeni, ali da vam kažem, ti nezadovoljstvo. Nego me ovaj debeli palac deza, vidite koliki je, pa ne mogu nikako da držim štapiće. Moja Dana me naučila na kraju kako to da odradim, ali evo, snaći ćemo se. Šta jedemo danas? Jedemo ribu, ali ribu na drugačiji način. Ne znam gdje ste li ovo ikad probali. Otvorite konzervu, riba u ulju naravno, otvorite konzervu i stavite na žar.
povuče dim, lepo se zagreje, maltene se zapeče unutra. Neverovatno je drugačiji ukus. Samo pazite prste. Ja se uvek zeznem pa uhvatim i onda se spečem. Ali, naravno, moram ja ponovo svojim prstima, jer ako se ne povredim nije dobro. Ne znam, možete li da vidite od dima kako to fino sada crkuće unutra, kako se fino peče. Ma odlično, odlično. Sad ćemo polako da probamo ove opet moje štepiće i evo da probamo kako je. Jel dobro? Na ukusno skroz. A špica ne može dočekati, evo je. Ali da vam kažem, moram njoj da odvojim da se malo ohladi jer je baš vruće. Ne može ona dočekati, evo je. Voda je ide na usta, ali šta da vam kažem. Izvinjavam se što nemam snimljeno kako i ona jede, kako ja jedem. Taj mi je deo videa nekako nestao, nisam nikako mogu da ga nađem. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu u prirodi sa mnom i sa mojom špicom i nadam se da se vidimo ponovo. A vi uživajte do kraja, još nekoliko sekundi do kraja ovog videa i sljedećeg puta vidimo se.